Reality učesnici zabrinuti za njeno stanje. Anđela Đuričić i Zvezdan Slavin šetali su noćas po imanju, onda su primetili da je Zorici Marković pozlilo. Zvezdan je odmah pritrčao i počeo da lupa po kapi kako bi pozvao članove produkcije da dođu i izvedu Zoricu sa imanja. Zorici je odmah pružena neophodna lekarska pomoć i ona je po povratku bilo kuće otkrila šta se dešava van zadruge. Šta je bilo, pitala Jana. Potpisala je da ostane ovde, rekao je Neca. Naredili su mi da idem kući, rekla Zorica. Zašto nisi otišla kući, pitala Jana. Ja potpisala da se vratim, rekla Zorica. Zašto, iznenadila se Ana. Zato što započela Zorica da govori, onda zaćutala. Šta ti je rekao doktor, zanimalo Janu. Panika, stres, neuredan život, trigliceridi, gvožđe, nervozan želudac, gušenje, ultrazvuk, EGG su dobri, srce mi dobro ili sve drugo narušeno, rekla je Zorica.